smo apsolutno pratili situaciju Mensura i Mine i šta se između njih dvoje događalo u realityju Zadruga, kada su pravili razno razne karambole i kada jednostavno se više nije znalo ko koga tuče, ko koga savjetuje, a ko koga voli. Izašli su iz Zadruge, nastavili svoju vezu, ali to se nažalost i završilo nakon što je Mensur imao svoje izlaganje u realityju Zadruga i rekao da njemu nije problem da apsolutno bilo ko uđe u reality Zadruga, jednostavno i da nema problem ni sa kim. Mina Vrbački je progovorila o svemu. Kaže, greška, jeste, ali on moja, jer sam ja iz te veze izašla kao neko potpuno uništen fizički, psihički i financijski. Ne znam ni odakle bih počela više, ali pa kao je počeo odmah po izlasku, počela je svoju priču Mina Vrbaški za portal pin.rs, pa nastavila. Svađali smo se oko sitnica, sve je morao da kontroliše, išlo je dotle da sam pobrisala sve muškarce sa Instagrama. Znate li zašto sam otišla iz Karićevog stana? On me izbacio, jer smo vodili rat oko djevojke, ja sam pravila scene isto kao i on, rekla je Mina za pin.rs. Dok sam ja uredno se plaćala i pomagala da imamo oboje, davala mu savjete kako da zaradi, da sebi olakša, da pomogne svojoj porodici, na kraju mi se vratilo totalno drugačije. Svašta je još tu bilo, ali ima vremena da se priča i o tome. Sljedeći slučaj nasilja je bio u kući isto zbog neke gluposti, nasrnuo je, šutnuo me. Pozvana je bila policija i došao inspektor, a ja na kraju nisam htjela krivično da ga gonim jer mi je bilo žao da ide u pritvor. Ostalo je samo na tome da plati 200 evra kazne za kršenje javnog reda i mira. Zato kad se vratio iz policije, odlučila sam da napustim bar i da se vratim kući. Pomogli su mi njegovi prijatelji da se vratim vozom u Beograd. Nikada se nisu slagali sa njegovim postupcima prema meni, ali dobro, ja sam sa njegovim drugarima ostala u odličnim odnosima. Rekla je Mina Vrbaški, pa je rekla da za sve ima apsolutne dokaze. Drage moje dame, nemojte nikada dozvoliti sebi da neko kontroliše vašim životom. Nemojte nikada dozvoliti sebi da muškarac kontroliše šta ćete obući, kako ćete se izražavati, jer vi ste svoja ličnost i ukoliko imate takvu jednu vezu, bježite glavom bez obzira, jer prvo, to nije muško, drugo, to je osoba koja će da vam uništi život, a treće, to nije potrebno.